Vasilije Ljubomirović, ima 22 godine, dolazi iz Čačka i pevaće nam pesmu Jašara Ahmedovskog Koja žena prokle mene. Pored mene ovde, njegova verenica. Ana je već glasala. Mislim se to rasplakala malo. Malo. Kao što vidite, dragi gledalci, ovo je prava emocija i zato se ovo zove Soba emocija. Nismo bez veze dali takav naziv ovoj našoj prostoriji. Pogotovo kada su ovakve pesme u pitanju. Koja žena prokle mene? Zahtevna pesma, teška, ali mislim da će on to izneti da valja. Izgleda ko ulični prosija, dok noća s tebe za ljubav moli. Zar je potrebno toliko reći, a dobro znaš da te voli, a dobro znaš da te voli. Sam tako nisko pao, zar za ljubav ja da molim? Nisam ostavljao. Znači, imamo glas od Ane Bekute, imamo Panik od Viki Miljković. Imamo još jednu pesmu od Kukija, Ne daj mi da te volim. Jedna od mojih omiljenih pesama, ali zaista teška pesma za interpretaciju. Počas plačem kao kiša, kao malo dete. Šta sam kome učinio, pa se meni svete. Ne daju mi da te volim, stopi ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stopi ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim? Dobro, na dobrom smo putu. Mili i Ana su glasali za njega. Viki nam je ali to... Evo ga, drugi panik. Gde sad ulete? Ko je to? Marija? Nije Mariji dan, znaš? Ne daju mi da te volim, da mi stupi ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stupi ljubim, a šta će mi ovaj život ako te iskupi. Čačak večeras ima svog predstavnika i malo je falilo da ti daju mogućnost izbora mentora, ali tri panik tastera i dva panik, to jeste dva da, izvinjavam se, malo sam se više veselila uz ovu drugu pesmu, za Vasilija Ljubomirovića koji ima 22 godine i dolazi nam iz Čačka. Veliki aplauz za ovog momka, kao vid podrške, malo si se uplašio, malo. Vasilije, jesi vidio šta se dešavalo? Na ulazku u prvu pesmu nisi ni počeo da pevaš, izvinjam se što prekidam, dakle, samo što nisi ni zapevao, Ana Bekuta ti je dala glas. Tako je. Na onome, na intro, onom na početku. Jeste, na intro. E, odmah s njene leve strane ti dobi minus od Viki. Viki kaže, nije, to nije za pevanje, to je za kući. Međutim, posle toga se pojavljuje Mili.
koji ti daje podršku i ti počinješ da se smejuljiš, kao ipak dva da. I onda žena koja danas je definitivno to što jeste, nema. Isključite. Ajkula sa... Ajkula sa Marinim likom. I dve proteze. Vasilije, sine, vidi ovo. Možda ti znaš da pevaš. Nekada u nekom kosmosu, u nekoj vasioni, razumeš, kad je sve idealno. Ali večeras se sastavio nisi. Sa intonacijom prvenstveno. Intonacija je večeras bila tu osnovni problem. Kako se to rešava, ja ne znam. Da, ja, po meni se intonacija ne vežba. A, ali, Bože moj, Boris u baražu, nisi ti rđav. E, znaš šta, nisi, majke mi, ne šalim se. Ja sam ovako reagovao i toga što stvarno, gledaj, imaš glas, imaš taj volumen, imaš čak i doživljaj. Ali tačno kad trebaš da pogodiš gore ton, sve lepo se zaletiš i puf, i promašiš ga. Emotivno sam doživio. A što si mu dao? I onda mu daš glas za zato, da ga časiš. Zato što sve ostalo ima. I ja sam siguran da on ako bude išao, da će propevati u toku takmičenja. Večeras nije. Dao mu je glas jer mu se svidio intro onaj rubato u prvoj pesmi. Na, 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 što je sve promašio. Nemam snage s njima da se nadglasavam. Stvarno nemam. Pogotovo s Marijom, ne znam šta joj je danas. Toliko je zategla ove parametre. Ja sam odmah u startu čula jedno muzikalno biće. Jeste da ti distoniraš vrlo često. Istina. Ali, tu postoji jedna doza muzikalnosti koja bi uz mukotrpan rad mogla da zablista. Krpotupan. Zašto si ispao iz... Ja mogu da pitam? Ja mislim da je trema pojela. Zašto si ispao iz matrice, pošto to nije bio ritam, u prvom delu prve pesme. La, la, la. Mislim da je malo trema učinjela se. Pa mnogo je trema. Trema. Ti si lepo krenuo. Zna mogu da pevam. Jesi čuo? Zoli, Viki. Jesi slabije čuo Vasilije. Matricu ili šta? Zna da pevam. Bro. Pa ne, da. Čuo sam. A jo, oni ne, se pogube. Jednostavno je skliznuo i kad mu je to pobeglo, on se onda totalno pogubio. Ma to je moje mišljenje. E, ajde da vidim koliko ćete da pričate. Šta ti je? Nema više. Nema za zidove kod mene. Izvolite. Idemo kući. Jeste završili? Nismo. Hvala, pričamo. Čekaj, Vasilije. Ti tako. Samo da ti kažem. Vasilije. Stvarno se odima kontroli. Nemoj da ti se glas ovde kontrolira, da se ne bi ovde degažiralo u nebo ovde s ovom ekvizijom. Budi precizan u baražu i pokušaj svoju sreću da nađeš da bi dobio eventualno mentora. U redu? Naravno. Svako dobro ti želim. Nema odustajanja, borba do samog kraja, nema demoralisanja, nema očajavanja. Ovo je prilika zaista koja se pruža možda jednom u životu, ali hajde da bodrimo ove ljude do samog kraja i da im damo vetar u leđa. To je naravno aplauz ove naše sjajne publike i da spremno dočekamo narednog kandidata.